Na, prvo smo bili. Nešto ti sam ti ja po zonu, mislim ti se nešto javila na telefon i ti si istripao i poslao im poruku kao završili smo, kao ne mogu više samo da se reći na stovom. Ja sam došla do tebe, ne znam da si bio na kafiću, si bio. Ja sam počela plaćati da te molim da ti objašnjam što se u stvari desilo. Ona je pošla da u telefon misli na što rega nije što se desilo. Ti si meni bio po zonu kao na zanimljivo, neće boje. Ja sam plakala. Ja sam ustala, bila sam da si pored mene. Ja sam plakala kao onda. Nisam teo da prekuvam makarone, malo su tuđe, baš sam tako teo. Zastiti te ovo jebote. Da.